чистом острову. Я стварно жив. Tako to izgleda kad mi u gostima danas imamo rock sastav ili band sastav Zemljotres, naši gosti koji su nam pristigli iz Zrenjanina. Dobar dan, dobrodošli. Hvala vam na ovoj sjajnoj energiji za danas. Ali imam ja još jednu prijatnu obavezu da ovde na scenu ili ispred scene pozovem još jednog dragog gospodina, njihovog menadžera Nebojšu Miletića. Nebojša, ako biste bili ljubazni da nam se pridružite. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, Saša. Evo, u ime ekipe prvo bih da čestitam i na drugom, i vama svakako, na drugo osvojenom mestu na nedavno završenom festivalu, festivalu autorskih bendova. Festival autorskih bendova, Farba. Zemljotres je... Autorskih rock bendova. Je li tako? Autorskih da. Rock bendova, Zemljotres iz Zrenjanina. Pa, da, je znači, osvojio drugo mesto na tom festivalu, da. Još malo pa Zizi Top. Drugo mesto, jel da? Nedavno je održan u Beogradu, čini mi se. Koliko je bilo bendova? 42 benda je bilo u tom revelom delu. 42 da. Benda. Ko je poneo titulu prvog? Band... Kako sam zelo? Spunk, da, Spunk. Spunk, a potom... Spunk je Sremske Mitrovice, da. I Sremske Mitrovice, a potom... Zrenjanin, da, i treće je Marko Aleksandra Gajić iz Beograda. Iz Beograda. Istočno e, ono što se sada događa jeste takozvana Farba 2. Farba 2 u Požarevcu, Farba da. 2 u Požarevcu i trajaće 31. januara do 2. februara. Do 2. I koliko ovaj, računate da će se ponovo autorskih bendova prijaviti? Do danas prijaviti? Se prijavilo 26 bendova. Nebojša, šta velite, imamo mi talentovane mlade muzičare? Ima, kako da ne. Kako da ne. Evo, jako evo bendova, danas da. Primjera u emisiji Nedeljom u 3. Koliko sam shvatila, bendovi se, svi se bendovi bore za jednu nagradu. Da, razlika između Farbe 1 i Farbe 2 je što se bore za tu jednu nagradu. To je sad moderni boravak na Malti, snimanje spota i svirka u rock klubu Bobana. U Laveti. U Laveti, da. Lavaleti na Laveti. Ukoliko osvojite prvo mesto, bit ćete uzbuđeni, to znam, ali ovaj, bit ćete i počastvovani, krećete internacionalnu karijeru. Da, da. Što da ne. Bravo, momci, tako i treba. I ima još jedna mala stvar u najavi, kada se Farba 2 završi. Kreće Farba 3. Kreće i Farba 3, ona će verovatno negde s proleća da, krenuti u Novom Sadu. Da. Pa ja mislim, evo, najavili smo ukratko sve ono što bi možda bilo značajno za one koji su poželili da čuju nešto više o, o festivalu autorskih rock bendova. Svakako, gde bi evo, za kraj ovog razgovora možda mogli da saznaju još poneku informaciju više. Možda postoji neki sajt, možda postoji, postoji neka Facebook preko Facebooka, stranica. Da, da, preko Facebooka. Preko Facebooka. Da, da. Šta je potrebno ukucati da bi se dobilo više informacija? Farba festival. Farba festival. Nebojša, ja predlažem da se nas dvoje sada ovaj, povučemo i da ostavimo momke da pršte. Može tako da se kaže. Želeo sam srušiti tvoj mar.
časa, usled malog zemljog tresa na tebi. Ej, da sam ženo, dobra presa, usled malog.